Ta loza Nemanjića, to radite ili... Evo, kopija je trećina urađena, a sad treba da doslikam. Vidjet ćete, treba vidjeti. I to sigurno prirodno daje. A ovo drugo... Ove silne freske u vašoj kući, šta s njima? Super. To je u tom kompletu, ja sam imao izložbu. Ne, ove sve što sam snimio. Sve to, sve u kompletu ide u Pirotu. Ili ono crkvi su. Je neko pokazuje interesovanje za to? Imao sam izložbu dok je bio Antoni Milošević, direktor galerije. Imao sam izložbu, postoji katalog. Sve kopije su bile u galeriji izložene. 3-4-5 godine, ne znam kad beš. Dobro, ajmo da pogledamo lozu Nemanjića, vi ćete mi objašnjavati šta je šta. Idemo odavde da krenem. Da, da, ovo je moj rođendan Sveti Georgije, pa tu stoji... A to, ajmo sam. Neka sačeka Beli Anđeo malo. Neka čeka da odleti. Ajmo. Izvolite, ja ću... Loza Nemanjića. Ovde. Odakle počinje? Ovde. Ovo? Ja sam počeo lozu od Osko, a ovaj, i ovaj deo je završen. Znači, sa Dušanom se završava. Znači, postoji anđel koji blagosilja Dušana sa porodicom. Za Hristu stvari gore, blagosilja, a dva anđela prinose jedan krunu, jedan ovo... Car Dušan? Ovo su njegove sinovi, ja ne mogu sad tačno, to su Stefani, Stefani, Stefani i tako. Idemo dalje? Dalje. E, ovo je nastavak, znači ovo je iznad gore, ona je skoro 4 metra. Bravo, da. 4 metra sa ovom širinom i sa ornamentima. Sa ornamentima, recimo. Da. Ovo je to. Dakle, ova bi bila gore. Ova je nastavak gore, znači iznad, a ovo ide dole, znači tu je i Uroš prvi, pa Nemanja sa Savom i Prvovenčanin. Tako da, ovo kad bude, Vasić je predložio u novu zgradu koja se sad renovira vojna. Ova. Aha, da? Kad se uđe na stepenicu, na velika površina. Divot. Bravo. Divot. Bravo. I sad da žurim... Da ovde se likovi naziru njihovi. Svi ima, ne, ovo je samo poslikano. Biće naslikane ovako. Aha, tako, imaću bravo. Imena, a ja ću pored toga, sve u našem onako. Oni su Stefani, ali treba, znači, Dušan, Uroš, ovaj ime. Tako je, treba da znamo. U istoriji znamo. E sad, ko se interesuje, on to može da vidi. Tako da će biti objašnjenje. I ovo mi je prvi cilj. A za komplet ove, ipak mislim da su šuplju treba nalaziti. Dakle, loza Nemanjića je ovo, gore i ovo. I nastavak da dole. I to je komplet. To je u kompletu. Da. Mnogo vam hvala. Hvala, ovo je ekskluziva. Hvala. Neka ide Pirot da ima neke važne stvari. Mi, Pirot iz Tura. Pa evo, kolika je muka sa ćilimima, sa kačkavaljem. Ne možemo da se izborimo da napravimo taj brend pravi, pa izložba. Jedna zgrada u Pirotu treba da se pokupi sve što je važno za Pirot. Kad dođu turisti da ne idu od kraja do kraja traže, nego u jednoj zgradi, sve to. Nema nikog grnčariju takvu. Nema nikog takav kvečkavalj. Nema niko ćilime. E sad nema ni lozu Nemanjića, sad će imati. Bravo. Mislim tako da će biti.